Ja sam jaki vetar, ime mi je Petar. Kad dunem svi se plaše, sunce počne da plače. Ne hvali se vetre ti, znamo tebe skoro svi. Nisi strašan kako zboriš, ti se samo za to boriš. Ja sam sila velika, jači sam od čelika. Kad dunem ledim sve, zato me se svi plaše. Svakog dana menjaš pravac i pravi si hvalisavac. Zato mene vole ljudi i to ne mora da te čudi. Ajde da se ogledamo, da vidimo ko je jači. Na drugu je jedan putnik koji sam ogrtač slači. Kad ja dunem, ogrtač će leteti, nikoga neće moći platiti. Dobro, probaj prvo ti, a ja ću se skloniti. Posle tebe red je moj, znam skinuće kaput svoj. Vetar duva kao luk, skloniću se ja neku, na glavu kaput staviću, oko vrata šal pričvrstiću. Neka vetar duva, odeća me čuva. Ništa ne vredi gordost tvoja, pobedit će toplota moja. Bilo sunce ogrejalo, sve je polje obasjalo, kaput moram raskopčati, šali kaput poskidati, baš je lepo i divota, greje će me tako tota. Hvala tebi sunce milo, mnogo si mi učinio, što otera vetar ljuti, srećni sad su moji puti. Reci sada nešto Petre, kaži nešto ljuti vetre. Nerado ću poraz priznati, ali ću te nešto pitati. U čemu je snaga tvoja, a koja je slabost moja? Nauči dobro lekciju ti, milošću i dobrotom može se najviše postići. Svirepost i oholost, gordost i ljutine, to su loše osobine. Strpljenje i blagost pričinjava radost, to su dobre osobine, koje se zovu vrline. Nisam znao sunce to, nisam u školu išao. Želim da promenim sebe, da me vole kao tebe. Voli sebe, a voli i druge.